Halo, gospodine. Kao, Igore. Zdravo, Stojiša, kako ste? Jebem li ga, ne znam, ja sam na laptop čovječ, a neću ovaj da kopču u pičku mati. Ovako, imamo, ovako, gospodine, imamo i dobre i loše veste. Znači, ona Dragica Vasić, što je vas zajebavala, ona osoba, uhapšena je naime i to je, sad ću vam kažem ko je to. Izvinite, samo sekund, kolega mi pokazao, kolega mi pokazao nešto smešno ovde, nego, dakle, u pitanju jeste Stefan Jocić iz... On se predstavljao kao Dragica Vasić i on je uznemiravao ljude po Facebooku. Dobro. A loša vest jeste da smo dobili više prijava na vas, naime od različitih žena. Ja sam bio kod tih žena i one su mi govorile da ste vi njih seksualno uznemiravali. Ja? Da, oni su mi pokazali slike. Naime, ovo je ne slike, već poruke. Pokazali su mi da ste od njih vi tražili, znači, gole slike, ovo ono sve i... Šta sam tražio? Ste gole slike. Aha, dobro. I znači, u sudu, ovde u Pančevu, ako se utvrdi da su ove stvari, da su ove stvari tačne, vi idete u zatvor, nadam... izvinite, molim vas, kolega me smara ovde. Dobro. Vi idete u zatvor na 20 godina, ako su ove stvari tačne. Da, idemo u zatvor na 20 godina. Da, ali slušajte, mogu vam poboći. Možete da upalite kameru samo na laptopu? Samo da vidim. U redu, mislim, pošto laptop, ono, mora da ima kamera. Ma imam, nego mi... Ja blok... Ček samo da vidim kako će se upaliti. Čuješ, Igore? Ajde, ne mogu na moj laptop, ajde da te pozovem ja tebe. Može, može, ajde. Sa telefona te pozovem. Može. Evo, za minut te zovem, ajde. Baži. Kaži, Igore. E, ovako, da ne biste išli 20 godina u zatvor, morate da uradite sledeće. Ja moram da dobijem veliko poverenje u vas da više nećete uznemiravati ove žene. Ne mogu da vam kažem koje su žene vas prijavile. Oni su meni rekli da ne spominje niko imena. Dakle, dobro, dobro. Imate li vi jaje tu kod kuće? Ovo je onako kokošije jaje. Vjerojatno ima. Pa, uzmite to jaje i, znači, pratite samo ono što ću vam ja reći. Ako nije problem. Čekaj, uzmem. Igor, samo da se razumemo. O čemu se radi u stvari? Ja sam tražio gole slike od žena. Da, i oni, naime, oni kažu da... To jest, ja sam video poruke, gospodine, znači vi ste tražili gole slike od njih i u sudu u Pančevu je došlo do toga da ćete vi ići u zatvor na 20 godina, ali pomoći ću vam, gospodine, znači vi ste dobar čovjek i znači samo treba da pratite ono, to jest treba da radite ono što vam ja kažem, uzmite sada kokošije jaje. Važno, brate, samo ne, važno, ne problem, samo mi objasni, nije mi jasno, slušaj, na internetu svašta ima, teš. Pa znam, ali gospodine, ja sam bio uživo kod ovih žena. Da, kaži gore. Uzmite kokošije jaje. Evo idem odmah, duže. Ajde. Ide Bog. Isti Bog. Kako te ne prijavi, brate? Jesam, kaži gore. Sad ću da ti baš ti pokažem ko je. Slušajte, gospodine, to jaje, znači ovako, samo lupite od glavu. Jel će vidi jaje? Da, vidi se, znači sad od glavu, tako lupi, hajde. Jesam. Još, gospodina, znači za vaše dobro. Pa, sve ću mažem.